Među brojnim potezima privremenih kosovskih vlasti jeste i aplikacija za članstvo u Evropskoj uniji. Ambasador Švedske u Prištini, Jonas Westerlund, kaže međutim da se njegova zemlja, koja od 1. januara predsedava Uniji, i dalje konsultuje sa državama članica o tome da li aplikaciju Kosova treba uopšte proslediti Evropskoj komisiji ili ne treba. Naš novinar Ivan Ilić istraživao je kakvo je viđenje evropskih parlamentaraca o tom potezu Prištine. Aplikacija Prištine za kandidatski status predata polovinom decembra češkom predsedavanju još nije stigla u Evropsku komisiju koja treba da izradi mišljenje o spremnosti. O ovom koraku Prištine počele su određene konsultacije među zemljama članicama. Iz predsedavanja Švedske Evropskom unijom ocenjuju da je to proceduralna odluka koja ima veliki politički značaj za koji u ovom trenutku nema konsenzusa, jer pet zemalja članica ne priznaje Kosovo. Upravo od tih konsultacija sa članicama zavisi da li će Švedska, koja predsedava do kraja juna, proslediti aplikaciju najznačajnijoj briselskoj instituciji. Ovde u Evropskom parlamentu pojedini poslanici podsećaju na solonsko obećanje o proširenju dato pre 20 godina i kažu da onaj dan danas važi za sve zemlje i sve teritorije Zapadnog Balkana. Kosovo je deo Zapadnog Balkana i to je teritorija koju bismo želeli da vidimo u Evropskoj uniji. Smatram da Kosovo kroz dijalog mora da uradi mnogo više kako bi došlo do normalizacije odnosa sa Srbijom, a ne da se pojačavaju tenzije koje postoje između dve strane. Srbija treba da nađe rešenje za miran suživot sa Kosovom, odnosno sa ovom teritorijom, što bi značilo da će doći do trajnog mira na Zapadnom Balkanu. Pokrenuti proces za članstvo u EU je vrlo ambiciozan potez, a kosovsko društvo i vlada Kosova treba jako puno da rade kako bi postali demokratsko društvo koje poštuje prava i obaveze koje im pripadaju i statusa kandidata za članstvo u EU. Pozicija Evropske unije je poznata. EU podržava što šire i što brže integracije. Evidentno da mi kao Rumuni ne priznajemo Kosovo i moj stav ostaje isti kao i pozicija države Rumunije. Na ovu temu sam siguran da će se i dalje razgovarati u evropskim institucijama. Ono što je važno za nas jeste da Srbija dobije sve neophodne garancije da ovaj proces u pregovorima sa Kosovom neće dovesti do još gore situacije nego što je sada, pošto je jasno da ove razlike koje sada postoje neće dugo biti rešene dok se ne nađe zajednički jezik, odnosno samo moje tačke gledišta, Kosovo ne može raditi ništa bez konsultacije sa Beogradom. Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, Vlado Bilčik, podseća da je u pitanju veoma dug proces. Smatram da vlasti u Prištini koriste postojeću stratešku priliku. Aplikacija će biti razmatrana od strane Evropske komisije bazirana na objektivnim kriterijumima. Također znamo da je dug put od predaje aplikacije do ulaska u Evropsku uniju. Setimo se samo pre koliko godina je Srbija predala aplikaciju. Pre mnogo godina pristupni pregovori su počeli 2014. Veoma smo daleko od te tačke sa Prištinom. Biće potrebna decenija ili dve pre nego što dođe do finalne odluke o budućem članstvu, ali važan deo je dijalog između Beograda i Prištine. Tu se kreira prostor za napredak. Potreban nam je dogovor o normalizaciji odnosa. Mađarska je, iako priznala Kosovo, protiv članstva Prištine u evropskim telima. Mislim da su reči mađarskih zvaničnika bile jasne u pogledu stava Mađarske vezano za aplikaciju Kosova, vezano za različite evropske organizacije i naročito kada imamo u vidu to da sad sve snage, sav fokus treba da bude usmeren na iznalaženju kompromisnog rešenja za dijalog u Beogradu i Prištine. Iz tog razloga treba te stvari razmotriti kada dođe vreme. Upravo će taj mađarski glas protiv biti ključan jer onemogućava konsenzus neophodan za nastavak procedure.